Dobar dan svim gledalcima MMA instituta. Evo danas imamo jednu ekskluzivu, što bi se reklo. Navatali smo Bojana Veličkovića na nekih 15-20 minuta. Čisto se ispričamo o prolasku finala ovog turnira. Dobrodošao, Bojane. Hvala, brate. Kako bi Gagi rođe rekao, živeli, brate. Čestitam ti pre svega na pobedi, na ulasku u finale. Reci mi, kakva su bila tvoja očekivanja pre ovog ulaska, jer kao što znamo imao si jako težak period pred ovaj turnir i došao je ono posle tog nemilog događaja i te tragedije koje si imao u životu, stigao je taj poziv turnira. Kakva su bila očekivanja i zašto si prihvatio ovaj turnir u tako teškom momentu, ajde da kažemo, u tvom životu? Pa, znaš kako, čak i pred turnira imao sam tu borbu protiv Apola, Leonarda Silve i izgubio sam tu borbu, ali sam nekako, iako sam izgubio tu borbu, nisam se osjećao poraženo. I znao sam da imam u sebi još borbe u sebi i da imam još svašta da pokažem. I kada, baš sam bio malo pao posle te borbe, ne pao u smislu da, ali težak period i razmišljao sam da li, dobio sam ponudu da radim u Denveru kao direktor dečijeg programa u Istonu, na akademiji na kojoj treniram i što je velika odgovornost. Znači, prihvatio sam taj posao, imam oko 100 dece, uzrasta od 4 do 6 i od 7 do 12 godina i znači dečiji jiu-jitsa, muay thai i izuskuje dosta vremena i odgovornosti i rekao da li možda treba da prestanem da se borim, da se posvetim samo treniranju. I onda kada je došla ova ponuda, zainteresovalo me je dosta. Kada sam čuo da će prihvatiti 16 najboljih boraca iz Evrope, to jest 8 najboljih iz Oktagona i 8 trenutno najboljih boraca u Evropi koji nisu u UFC-u. I čuo sam par nekih imena i delovalo je da je to jako ozbiljno, jako zanimljivo, plus novčani fond je jako dobar, velike su nagrade u pitanju i pomislio sam, rekao, dobra je prilika, možda bi trebao da prihvatim i da se oprobam, da vidim. Najveće pitanje u mojoj glavi je bilo i šta me najviše zainteresovalo je da li iskustvo koje sam skupio od 2010. do danas može da mi pomogne da i pored tog, da kažem, zauzetog busy lifestyle sa decom i sve to, da li mogu da dođem do nekog velikog uspeha. I evo, mislim, pokazalo se da ove godine baš skoncentrisao sam se maksimalno na treniranje i na treniranje dece i na moje treninge. Kao što smo pomenuli, prestao sam da konzumiram alkohol, a odlučio sam da, znači, totalno dam svoj maksimum. Da ako ne uspem, ne bude, jebi ga, da se nisam napio one nedelje, da sam možda trenirao malo jače, znaš. Da nemaš grižu savesti. Da, sada kada sam trener i kad vidim te neke klince, neke izgovore koje koriste i neke likove iz kluba koje kažu te neke izgovore i plače posle meča, rekao, što plačeš? Ako si dao svoj maksimum, nema šta da plačeš. Kao, pa fora u tome što nisam, mislim da sam mogu jače da treniram, možda nisam izlazio, da sam ovo. I onda rekao, šta god da se desi i najgori poraz da doživim, ako ja znam da sam dao svoj maksimum, nema za čime da kukam i da plačem. I u toj borbi što sam rekao, nisam se osjećao poraženo. Nešto se nisam osjećao poraženo, nego što nisam osjećao grižu savest, jer znam da sam dao maksimum što se tiče treninga, prestao da pijem, prestao da izlazim u grad, a došao sam, iako sam morao tokom priprema da odem na tatinu sahranu, znam da sam dao maksimum i nemam taj kao žal ili da tugujem, da žalim za nečim. Znam da sam dao maksimum, lik me je pobedio, znači da je bolji. Znači, nema ono kao šta bi bilo kad bi bilo. Ili, na primjer, sad ovaj revanš što sam imao sa Davidom Kozmom, svi me pitaju kao, jel ti pritisak što prošli put te je pobedio, završio te, jel ti je pritisak sad da se dokažeš?
Rekao, nije mi pritisak, nego da nismo nikad odradili revanš, pošto sam taj prihvatio meč na 10 dana, ne znam da li bi bilo ono kao, da li me je pobedio što nisam bio spreman ili me je pobedio što je bolji borac. Rekao, ako me opet pobedi, onda više ne moram da se pitam pred spavanje, jel sam ja bolji ili je on bolji, jer me uhvatio na frku, na nespremnost ili me je pobedio na kvalitet. I sad evo znam odgovor, tako da mogu lakše da spavam. Reci mi jednu stvar što ja mislim da dosta ljudi je i napravilo grešku kad se borilo s tobom. Barem to je moje mišljenje. Da li misliš da su te pocenili i da su olako shvatili tvoju karijeru? Jer ja mislim da je ubedljivo tvoj najveće oružje u ovom turniru i zašto sam mislio da možeš onako potajno iz prikrajka da dođeš do finala je to iskustvo. Da li misliš da si bio pocenjen na turniru? Pa, poslednji protivnik me sigurno nije pocenio, zato što sam pričao sa ljudima iz Oktagona koji ga poznaju i 2-3 intervjua koja sam video i kamerom i pisana, da je rekao da me mnogo ozbiljno shvata. Ne samo da je rekao, nego znaš kada vidiš nekom ozbiljnost u očima, plus što su mi ljudi slali slike sa merenja, kako me gleda iza mene, vidiš da me gleda i da je ono... Da li si veći od mene? Da. Pa ne samo to, nego što rekao je kao u prvom meču, kad smo radili kao, totalno sam pocenio Bojanovo rvanje, jer me je bacio 2 puta na double A, kao nisam to uopšte očekivao, kao morat ću toga da se pazim. Prošla 2 meča, imao je dosta submission kao attacks, možda i dobio je crni pojas umeđu vremenu, možda će da mi preti u parteru, kao moram da se spremim to, kao znam da mu je stand-up opasan, jer me je već uzdrmao u prvom meču par puta, i video, nisam mu video strah u očima, ali sam mu video onu ozbiljnost u očima, da me ozbiljno shvata. Da li te je previše respekta u meču? Pa ne znam, mislim da je očekivao da će me baciti na zemlju i kontrolisati mnogo lakše. Jer prošlog protivnika, prošli meč koji je on radio, je sve 3 runde bacio borca 2 puta, ili bacio ga je jednom i ostatak runde proveo na njemu. I znači, rekli su po toj statistici da on po rundi ima 1 ili 2 bacanja i mislim da je jako onako, što se tiče, da je jako uporan i da ima jako puno samopouzdanja da u svoje takedowne i u taj ground and pound. Tako da, činjenica da smo ja i Sean napravili jako dobru taktiku, da bacam sve udarce kroz sredinu, znači da iako uđe, da ga nečim pogodim. Bilo se da ovaj poslednji takedown što je krenuo, da je krenuo onako nesigurno i da sam ga pogodio middle ili high kickom dok je prilazio i onda sam ga još 2 puta udario i on je pao posle toga. Tako da mislim da smo ga iznenadili sa dobrom taktikom. Mislim da nije očekivao da će mu biti toliko teško da mi priđe. Čak i jedan takedown koji je imao, potrudio sam se da mu napravim ono pakao i štetu dok je na meni da ga pogađam laktovima i da pretim submission, da je on ustao gore i napravio mi prostor da ustanem. Tako da mislim da je taktika i pripreme koje sam odradio da su urodile plodom i da nije ono kao lucky punch. Lucky punch. A reci mi sad ovako, velika se razlika videla u ovom meču. Ajde, oni malopređašnji uvek se videlo malo bolje i malo sigurniji Bojan, ali ovaj put se videlo nešto što dugo se nije videlo kod tebe, a to je ta neka odlučnost i pravio si štetu. Šta je sad bilo, ajde da kažemo, da li je u glavi nešto bilo drugačije ili šta je, ali sad si bio na korak od udarca, uvek si nekako sigurno radio distancu i išao onako taktički, sad si bio tu čak možda i da primiš, a taman toliko daleko da ne primiš udarac. Znači šta je bilo drugačije u ovom meču nego na ostalim mečima? Pa, znaš šta, ova 3 meča koje sam ove godine odradio su mi... Puno sam naučio i puno sam shvatio o sebi.
prošle, na primjer, samo eto primjer iz kog sam naučio dosta, prošle godine sam imao meč isto u Frankfurtu, gde sam imao i sad za vikend, protiv tog Leandra Silve, koji sam izgubio, ali su mi došli mama, brat, rođak, imao sam otprilike 20 ljudi koji su mi bliski, koji su došli i svim dan, dva pred meč hoće da me vide, da me na dan meča zagrle. I znaš kad sam se osjećao totalno dezorijentisan i na sve strane, da svima nešto ugodim, da svima nešto ispunim. Znaš kad sam sada sve, da izvinu ljudi, gledaoci, slušaoci, sve sam odjebao. I drugove i prijatelje, rekao sam porodici na Samo je mama došla. Nije, ne, ni mama, ne. A mama je pratila znači, zamolio sam i mamu i najbližu porodicu da... zamolio sam ih najlepše da me razumeju i da me ostave da radim posao. Kako ono Đoković, da ostavi me da... Znači, rekao sam im, dajte mi taj mir, mi treba da bukvalno na dan meča samo ustanem, odradim doručak i odradim lagan trening s trenerima i ostatak dana sam u sobi sam, gledam u plafon, sabiram misli, razmišljam o situacijama lošim u kojima mogu da se zadesim, o situacijama kojima su dobre, koje mogu da iskoristim u svoju korist. I neko mi to, znaš, kad dođe pred meč, već sam sve namestio u glavi i neko sam bistar, nemam šta ako mi se ovo desi, nego svaki scenario mogući sam prošao kroz glavu i imam tu neku smirenost i kad se ta situacija desi, tačno znam kako da izađem, kako da napravim prostor, kako da skratim prostor, kako da napadnem i mislim da je to što se vidi, da sam ne ni agresivniji nego nešto i znao sam da u ovoj borbi, pošto već sam odradio meč protiv Davida, pogodio sam ga bio high kickom, uzdrmao sam ga, ali nisam imao strpljenja, nego sam, on krenuo da me ruši, ja uhvatio polugu, da, napravio sam veliku grešku, jer sam uhvatio polugu i kao, to je, sad ću da ga završim. A sada sam bio u fazonu, ključ da pobedim ovaj meč je strpljenje. Vidio sam da, znači, David u poslednjih 12 mečeva imao je samo jedan poraz. I taj lik što ga je pobedio je malo onako jurio nokaut, jeste da ga je bio uzdrmao, ali je onako malo jurio i ostavio sebe ranjivim za par nekih kontri koje mu je David zadao. Nije kapitulirao na tome, ali mu je dao priliku da se izvadi. I poenta je bila da ako ga načnem i ako imam priliku da krenem, da završim, ali da ne srljam i da ne pravim neke velike greške. I kada sam ga pogodio prvim, ono što si i sam primetio, prvim middle kickom, čuo sam i onda sam bacio spustio ruku. Da, i odmah sam bacio još jedan middle kick i odmah sam čuo iz ugla, nemoj da juriš, namesti ponovo, biraj pametno oružja. I onda sam bacio prednji zadnji direkt high kick, da mu podignem ruke nazad gore, pa onda opet nešto u telo, pa onda opet gore, pa onda opet telo i onda je on krenuo u taj nesiguran takedown i tu sam ga završio. Tako da, mislim da je ta neko iskustvo i zrelost koju sam stekao u poslednjih par meseci i u poslednjih nekoliko godina, da se sve sastavilo i napravilo neku dobitničku kombinaciju za ovaj meč. A reci mi, kako se zove sad, u posljednje vreme, ajde da kažeš u posljednja 2 meča ili od prošlog meča, imaš i veliku podršku ponovo od srpske publike i sve. Kako ti uopšte to, koliko ti znači, jel sad generalno, verovatno i Oktagon je video taj potencijal, koji sve organizacije koje gledaju, kad te podržava i nacija i svi, i kad te prate, koliko ti je to značilo, na kraju si poslao poruku za srpsku publiku i sve. Da, pa mislim stvarno taj sporazum koji je Oktagon napravio sa Savezom, MMA Savezom Srbije i sa Arena TV-om urađa plodom i vidim da dosta ljudi kod nas gleda. Pazi, kad je moj
rođeni brat Jovan radi u nekom kafiću. Rekao mi da su oni tamo gledali svi, kako da su okupili, da su uključili TV. Zvao me rođak iz Silbaša, jednog malog mesta u Vojvodini. Imaju kladionicu sa 6 televizora, poslao mi je story na svih 6 televizora moja borba i puna kladionice, gledaju meč. Mislim, takve stvari mi definitivno ispune srce. Kad vidim da se ljudi raduju i da prate i da mi šalju podršku, takve stvari mi definitivno ispunjavaju, jer se na kraju krajeva borim ispred srpske zastave i zastave Kolorada. To bi ti Gagi rekao, a pičko mala ona Kolorado zastava. Da, ne, ja sam u Koloradu pronašao neki mir i neku svoju oazu u kojoj napredujem, u kojoj se osjećam fenomenalno. Ljudi iz Kolorada, što volim najviše u Koloradu, su edukovani, znaju gde je Srbija, daju mi maksimalnu podršku. Znaš koliko je mojih trenera i prijatelja iz Kolorada došlo u Srbiju i ti ljudi koji su došli u Srbiju... Moram ti ispravim, naših trenera. Naši treneri, moji drugovi i drugarice koji su došli da posete u Srbiju, kada ih ljudi pitaju kao, kako vam je bilo u Srbiji? Fenomenalno, prelepa zemlja, ljudi dobri, gostoprimstvo, hrana. To je, ja mislim, ono što nama treba. Ljudi koji šire iskrenu, dobru sliku o našoj zemlji. I te sve ljude sam upoznao u Koloradu i ti svi ljudi uvek Srbija, Jokić, Đoković, svi podržavaju i zbog toga mi je drago i zato što živim u Koloradu već godinama i tamo sam stekao i čak i dobio američko državljanstvo. Zbog toga nosim sa sobom i zastavu Kolorada jer se tamo stvarno osjećam kod kuće i na kraju krajeva tamo živim otprilike pola svog života, zadnjih 12 godina, tako da, eto, zbog toga volim da predstavim. Da li, ajde sad je onako nezgodno pitanje, da li će se Bo vratiti nekad otvoriti školu ovde ili je Bo ostao zauvek u Koloradu? Sve. Pošto znam da ti je srce uzela Ester, koja je američka državljanka. Esterka. Ne znam. Što je, inače ona je američka državljanka, da li planirate da ostajete ili ipak nekako... Ester je rođena i odrasla je u Koloradu, ali je poreklom iz Koreje. Njena oba roditelja su rođeni i došli su u Ameriku iz Južne Koreje kada su bili recimo kasne 20. početak 30-ih i trenutno sebe vidim tamo, ali ja i ona kada pričamo o braku, o porodici, pominjemo i neke opcije za Evropu, možda čak i za Koreju, jer znaš i sam, živeo si sam u Americi. Za kakvu Koreju, čoveče? Ne, nego, živeo si sam u Americi i znaš koliko je taj način školovanja u Americi nekako malo, neću joj kažem glup, ali mislim da je jako dosta iza srpskog načina školovanja, to jest sistema edukacije i evropskog. Mislim da... Spušten je onako... Pa, na primjer, taj test koji sam ja morao da prođem da bi postao američki državljanin, koji se sastoji od geografije i istorije Amerike, ja sam lagano prošao sa znanjem koje sam stekao u Srbiji. Jer zato što mi imamo taj neki otvoren vidik i učimo geografiju i istoriju celog sveta. A tamo uče samo Amerike. Ja kad njima nešto kažem, dobro, ima izuzetaka. Naprimjer, eto, Cody Donovan koji je bio naš trener, on je znao i kad sam mu rekao da dolazim iz Srbije, on kao, Gavrilo Princip, kao vi ste započeli Prvi svjetski rat. Da, to je retkost. To je retkost, ali ljudi koji imaju širok vidik, koji nisu zatucani Amerikanci, oni vide dosta šire i uče i geografiju i istoriju celog sveta i znaju o Grčkoj imperiji, o Rimskoj imperiji, tako neke stvari. Takve stvari su meni za poštovanje a najviše takvih ljudi sam upoznao u Koloradu kada sam došao na takmičenje sa Floride. I to je
jedan od razloga zbog koga sam se preselio. Rekao, ovde su ljudi pametni, edukovani, znaju gde je Srbija. Na Floridi, kad sam kažem, iz Srbije sam Siberia, is it cold over there? Znaš, mešaju sa Sibirom, mešaju sa Sirijom, nemaju pojma gde, ne znaju te neke osnovne stvari. Tako da sam rekao ženi, to jest verenici, budućoj ženi, rekao, kad bi imali decu, rekao, ja bih voleo da ih možda edukujemo negde van Amerike. Ili da bar često putuju i da imaju, rekao, voleo bi da mi deca, odrastu na neki način u Srbiji, da vide, znaš, da vide malo kraj, da vide da imaju... The hood! Da, the hood, da imaju taj neki, ne gangsterski moment, ali tamo, mislim da ih tamo, a čujem da je tako i ovde, nije samo u Americi, čujem da je ovde malo onako decu sad čuvaju pod staklenim zvonom. Na primjer, šta je meni, za šta sam zahvalan najviše, što me je mama prvi razred osnovne škole odvela me u školu koja je bila nekih 10-15 minuta peške od kuće, rekla ovde ideš u školu i sam si išao. Ćao, zdravo. I to je to. Sada do 5. razreda vode decu za ruku, da im se nešto ne desi, da ovo da ono. Meni mama rekla, ko pita ne skita, ako se zagubiš, pitaj, reci živim u Gagarinovoj 10/7 i naćeš kuću. I brate, time se vodim ceo život i zato se nigde u svetu nisam izgubio. Zato gde god da odem u svet, svi mi svaka čast matori, kako se ti snalaziš ovde. Brate, tako ceo život pitam. Kaže mi, sad pošto sam trener deci, ja im pokažem nešto i oni posle toga, jer ako razumete, vidim da me gledaju kao tele u kantar i ne razumeju ništa i kao, rekao, šta treba da uradiš? Pa treba da uhvatim ovde i šta onda? Pa ne znam. Pa što onda kažeš da razumeš kad ne znaš? Pitaj, nemoj te bude sramota. Ako nećemo misliti da si ti glupo ako ne pitaš. Kakav je rad sa decom? Koliko je zahtevan? To je baš zahtevan i ne može svako se bavi tim poslom. Mislim da, zahtevan je dosta, ono što mi se sviđa, što sam morao ponovo da postanem učenik i jako puno moram da čitam dečije psihologije, pedagogije i šta ja znam. Učim jako puno i mislim da mi to pomaže da i sebe na neki način unapredim. Ali ono što sam primetio je da lako je s decom, teško je s roditeljima. Jer deci nešto, na primjer, kažeš i oni razumeju i brzo možeš da ih naučiš nečemu. Ali nekad roditelji znaju da otežavaju situaciju. I ja se, na primjer, neki ljudi kažu treba ti škola za decu. Po meni treba samo da ih razumeš i da ih tretiraš kao ljude, ne da ih kao da su retardirani. Malo spustiš na njihov. Da, spustiš na njihov. Na primjer imamo, evo, najjednostavniji primjer, imam jednog klinca Pedro, Meksikanac mali, Bucko, maltretiraju ga u školi, pevaju mu pesmice, ode kući, Ćale i Keva ga kao maltretiraju, kaže on da ga teraju, on neće da dolazi na jiu-jitsu, ali ga kao teraju. Ja svaki put pitam decu, postrojim, pitam, what's up, how's your day going? Oni kažu neki, super, drago nam je da smo ovde. I on me oko pogleda kaže, osjećam se očajno. Što očajno? Zato što sam nateran da dođem ovde. I onda, pošto ima tako negativan stav, ovi moji pomoćni treneri, pošto imam 3 ili 4 pomoćna trenera, onda ga oni tretiraju kao ološa. I onda se on krene da gura nazad. Znaš, oni guraju na njega, on gura nazad. I tu je borba. Ja njima kažem, jer ti, rekao, zajebavaju ga i maltretiraju ga u školi. Zajebavaju ga i maltretiraju ga u kući. Da li ti stvarno misliš da on hoće da dođe ovde i da ga ovde mi maltretiramo? Ja jedan trening dođem mu kažem, Pedro, aj sedi ovde sa mnom. Ajde ti da gledamo trening. I sad ovi pomoćni trening gledaju i ja on gledamo. I ova dva neka dobra klinca, s kojima bi on realno mogao da se takmiči, gleda on. Nego šta misliš,
on je kao bolji, on će da, rekao, okej. I oni dođu u neku situaciju, sad ima underhook na njemu, ja mu kažem, rekao, znaš da on sad izvuče ruku, da prebaci gore, da on njega može da baci. Nema šanse. Ja kažem, rekao, Elias, stani. Aj provuci ruku, i uzme ruku i baci ga onaj Haregoši i završi na njemu. Wow, coach, kao je li ovo moguće? Rekao, moguće, možda samo da malo da paziš. Rekao, ja ti govorim, jer verujem da možeš da budeš dosta bolji nego što misliš, pošto kinje ga svuda i nema samopouzdanje mu je nula, zato se i non stop opire i bacaka i napada nazad. I zato se non stop nešto busa. Ja mu kažem, rekao, spusti malo loptu i vidiš da možeš dosta naučiš. I tečno vidim kako mu se u očima pogled menja. I ovi ostali pomoćni, on tebe sluša zato što si borac, borite se. Nije zato što sam borac, zato što mu pristupam kao normalnom, kao drugaru ili kao što bi nekom pokušao da otvorim oči. I on je kao stvarno, rekao, pa da, rekao, ajde imamo 30 klinaca na treningu. Nemoj da gledaš sve klince. Uzmi 2, 3, 4 i posveti se njima. Jer, na primjer, pokazao sam im, kad sam krenuo da im budem trener, zagrevanje, da rade kolut napred, kolut nazad, kolut unazad, da se izdignu, da se izbace na noge. Treneru, nije valjda da misliš da mi možemo ovo da uradimo. Rekao, ne mislim da možete da uradite danas, ali ajde da iscepkamo to u male segmente i siguran sam da ćete naučiti ove nedelje. Za 2 treninga, 80% treninga može da uradi. Zato su klinci, oni brzo pokupe stvari ako im objasniš i ako se malo spustiš na njihov nivo. Ako si ti kao, glupane, ne možeš to da uradiš, neće nikad uraditi, razumeš? Neće ući u salu. Tako da su se, vidici po tom nekom odnosu prema deci dosta promenili i dosta roditelja mi govori, kao koliko dece ti imaš? Rekao, nemam decu, rekao, tek treba da se oženim. Pa kako tako se dobro znaš da se odnosiš prema deci? Rekao, nemam pojma, rekao, ja sam ove godine prihvatio ovaj posao. I oni kao, wow, kao uzbuđeni smo za tebe, kao evo čekamo da kao ti postaneš čale. Tako da, eto, to je jedna od stvari koja... Ajde da se vrati, ovo su teme za podcast, sad bi rado pričao o ovome, jer je jako dobra tema. Ali, da ti ne oduzimam previše vremena, dolazi finale ispred tebe, Oktagon, Mihalidis, protivnik. Gde vidiš najviše šanse u tom meču i gde vidiš njegove neke najbolje osobine koje treba izbjegavati? Eto, da te razočaram ili da ti objasnim način, pošto sam znao da je on na drugom delu žreba, on i ovaj Glisman s kojim se borio su bili najveći favoriti da osvoje taj žreb, ali znao sam da ispred sebe imam ovog Jungwirta koji je ludak, koji se ne predaje i 100% sam se skoncentrisao na taj meč. Onda posle toga sam znao da imam Davida Kozmu koji me je već prebio i završio u 4. rundi i da moram to ozbiljno da shvatim. Tako da sam konstantno skoncentrisan na zadatak ispred sebe. Nisam kao gledao, ako dođem u finale, borit ću se protiv ovoga da pravim taktiku. Znao sam ako pobedim Davida, imam 2,5-3 meseca da se spremim. Tako da, jedino što sam video je deo prve borbe. Sa Grabinskim? Ne, pre toga, sa ovim Apolom. Sa Leandro Silvom. Da, kako je pobedio Apola? Nisam gledao. Apola je pobedio na split decision, ja mislim. Vidio sam da je taj meč bio tesan i da su taj meč prikazivali, bio je jedan od prvih mečeva, pre nego što sam počeo da tejpujem ruke i da se zagrevam, pa sam uspeo da vidim deo tog meča. On se sa Grabinskim borio borbu ili 2 borbe pred moj meč sa Jungwirtom, tako da nisam uspeo da ispratim tu meču jer sam se ja zagrevao. Ovaj sada meč je on bio jedan meč pred mene. Jedan meč između je bio. Pa da, znači jedan meč pred moj, ili to je 2 meča pred moj, tako da sam se isto, moje zagrevanje je bilo u toku, nisam stigao da pratim, samo sam čuo. A šta si vidio u meču sa Leandrom? Šta si vidio tad u tom meču?
Ja nisam taj meč gledao, samo ja taj sve realno što sam pred gledao. taj meč nisam znao što da očekujem njega. Čuo sam da se bori u UFC-u, ali nisam imao pojma. Se bori u kategoriji više, ali tako? On je prvi meč u UFC-u radio light heavyweight. 9-3. 9-3. Pa je onda radio 3 meča u middleweight i ja mislim da je poslednji meč u UFC-u radio u welterweight. Ogroman je. Ono što sam primetio da je na merenju, kad smo došli na merenje i sad ono kao stojimo u redu da nas zovu da odemo na vagu, on je ležao na klupi, izgledao je kao zombi. Znači da skida puno. Niži je malo od mene, vidio sam da ima velike noge, ima velika leđa, ima snage, vidio sam pošto smo bili u istoj svlačionici, kad se on zagrevao da izađe, vidio sam da udara jako. Da, baš je rekao posle meča da bi voleo Bo da pobedi da uđe u finale, pošto se znate. Da, pa se eto, super. I ja sam izjavio u par intervjua ranije, kad su me pitali ko je favorit, rekao, oba borca su jako dobra, ne bi nikog da izvodim kao favorita, ali rekao, voleo bi da bude ortodoks finale, da dva pravoslavca budu u finalu, Grčka i Srbija, da predstavljamo vrh evropskog MMA sveta, nas dvojica, i eto, uspeli smo o tome, tako da je po meni, eto, i sam taj plasman u finale je neka pobjeda. I ne znam, eto, jedva čekam, već sam se, znaš i sami, moje trenere Šona i Pitera, dogovorili smo se da čim se ja vratim, pošto sam im rekao da idem na 3 dana u Srbiju, rekli su mi idi u Srbiju, opusti se, izduvaj se koliko to možeš i kad se vratiš nazad, naćemo se, gledat ćemo mečeve njegove, vidjet ćemo u kom pravcu treba da teku pripreme i odmori se nedelju dana i onda ćemo da krenemo pripreme. Tako da, eto, Otkud to da Cody više nije s tobom? Cody je bio većinski deo tvoje UFC karijere, šta se desilo? Jeste, ali Cody umeđu... Peter je nijotkud iskočio, ja znam Peter je s nama bio borac. Cody je umeđu vremenu, znaš da je on je prvi meč što je kornerovo u UFC-u bio sa mnom. I onda je upoznao Curtisa Bladesa, i onda je Curtis došao, onda je došao Alistair, onda je došao onda je došao onaj. Preuzeo je teškaše i on sad kao vodi poluteškaše i teškaše, on je kao head coach njima, nama je par nekih drugih likova, ali bio je jedan meč, na primjer meč u Australiji što sam radio sa Jake Matthewsom, rekao je, ne mogu da idem s tobom, moram da idem sledeće nedelje sa Curtisom u Houston, odbio je da ide i plus u vreme kad je on mene, kad mi je bio trener, on i Julie, njegova žena, su bili jedni od mojih najbližih prijatelja. U međuvremenu su se oni i Julie uzeli, krenuli da imaju decu i oni se sad kao roditelji druže sa drugim ljudima koji imaju decu. I nekako su nam se putevi razišli, ne pričamo, ne družimo se van kluba i nekako nisam se osjećao... Prirodan je put, bilo prirodno su nam se razvojili putevi i sad, evo, na primjer, Cory se oženio pre 2 nedelje, Cory Sandhagen, i na svadbi smo sedeli ja i Ester, moja verenica, i Cody i Julie. I onda, pošto ja i Ester sada planiramo venčanje, oni su nam pomogli sa nekim savjetima i kao, pošto ne bi kao otišli na večeru zajedno kad se vratiš sa borbe, pa da kao malo obnovimo druženje. Ja sam rekao, super, baš bi voleo, tako da, eto, kad se vratim nazad, kao, što bi Amerikanci rekli, I'm looking forward to it. Dobro, ajde da te ne davim više, samo najavi borbu, kad je borba, i šta još imaš da zatvorimo ovo druženje i da pređemo na klopu. Da. Pošto je klopa gotova, ali Žeci, nisi pravio tatar biftek. Da. Znači, borba je u Pragu 29. decembra. Znači imamo nekih 2,5 meseca, imam 2,5 meseca da se spremim za to. Kao što smo pomenuli malo pre, u Srbiji sam još danas i sutra, vraćam se nazad za Ameriku
imam malo vremena da se opustim i da krenem te pripreme. Znači, ljudi, spopadajte ga tu još sutra, tražite ga po gradu. Da, tu smo evo u 600 pola restoranu, sledećih sat i po vremena dođete. Tartar biftek nas čeka, tako da, dragi gledalci, volimo vas, pozdravljamo vas. Pozdravljamo vas bez Gage i Rođe, male cave nisu smele da dođu, ispalile su tako da smo morali sami da snimimo. Vidimo se, pozdrav. Nismo počeli.